sad mnogi se ljute, neki se smiju, neki se rugaju meni i kažu mi, brate Milane, pa ti imaš lanac kao pitbull. Šta si stavio tu lančugu na vrat? Pa dobro, to sam dobio kao uspomenu. Tako da je to, eto, uspomena i nekako volim da nosim, eto. Već par mjeseci ga nosim redovno i volim da ga nosim. Jednog dana kad se budem izgustirao, ko bude želeo da ima taj lanac, ja ću mu ga rado pokloniti, ali kažem, jednoga dana, za sad ne još. Inače, poklone koje dobijem, čuvam i kasnije, dosta kasnije kad se izgustiram, ako neko traži od mene taj poklon da kupi, ja neću da ga prodam, ja mu ga rado poklonim, ali sa dogovorom da ga nosi i da ga čuva, jel smatram, poklon mu se ne gleda u oči i poklon se čuva. Tako da, jednog dana kad se budem izgustirao, ko bude zaslužio, ovaj lanac će dobiti od mene za uspomenu. E sad, vidjet ćemo ko će biti dobitnik te sreće. Toliko o lancu, koji ni malo nije lagan, nije nehrđivo čučelik, nije zlato, ali eto, meni je drag i ja ga nosim.